Negde 90% ulica i sokaka je asfaltirano još za vreme ranih saziva od samodoprinosa i to, međutim to jedno po jedno propada i evo krenuli smo pre 2-3 godine sa preslačenjem ulica, urađena je ulica Jorgovana komplet i evo kad je ovaj sit rađen, urađena i ova ulica do kraja. Ove godine smo planirali sledeću ulicu, međutim ova situacija je zaustavila to sve. Znači tako smo rešili jednu po jednu svake godine i da se onda vidimo posle ove sporedni sokaci, tako je planirano. Menjali smo i vodovodnu mrežu na delu gde se radilo asfaltiranje i tako dalje. Znači išli smo postupno i radili smo.